Večeras imam čast da pozdravim ovde u našem klubu Carostavnik, našu inače poznatu gošću, dr. Jovanu Stojković, velikog borca za, pre svega, za prava dece i za pravo roditelja da sami odluče o tome da li će vakcinisati svoju decu ili ne, kao i borca protiv nasilnog otimanja dece koje sve više uzelo maha. Dajem reč dr. Stojković. Hvala, lepo, pomoći. Drago mi je da sam na ovom lepom mestu još jednom. Zaista jedna od lepših mesta u gradu je klub Carostavnik, prijatnijih i lepših. I da ste to zainteresovani za ovu važnu temu koja nas pobuđi u poslednje vreme, koja skreće pažnju javnosti, makar ove internet javnosti, obzirom da su ovi mainstream mediji zatvoreni za bilo kakvu muku današnjih roditelja u Srbiji, pa i za ovu muku. Međutim, kogod prati medije i internet, mogao je da čuje za slučaj Ivana Trkulje, recimo, i njegove ćerke Marije, za slučaj profesorke Mile Alečković, za slučaj bebe Milojković, iz porodice Milojković, koja je oteta kada je dete imalo 20 dana, a sve je počelo slučajem gospođe Ljiljane Radulović, koja je, čini mi se, iz Zrenjanina bila hraniteljka jednog dečaka, koga su pre neko vreme oduzele službe Centra za socijalni rad i dale na usvojenje u Švedsku. Čini mi se da se to desilo. Zato su se ljudi pobunili, bio je neki protest, međutim, bez ikakve reakcije vlasti, dakle nisu umolili vlast, dete je oteto i odvedeno da živi u Švedsku i verovatno niko ne zna šta se sa njim sada dešava. Ove priče su do nekad, ove horor priče kao iz horor filma su do skora bile samo priče iz neke tamo daleke Norveške i Holandije i mi smo mislili da se to za našeg života neće dešavati, makar ja. Sa zgražavanjem dubokim sam gledala snimke na YouTube-u gde čupaju decu od majki, gde odvode bebe koja vrište, gde policajci roditelja obuzdavaju i rastavljaju dece, to je bilo nešto neverovatno. Smatrala sam da na našem podlevlju ovo neće zaživeti, da se nijedna vlast, pa i izdajnička kao što je ova, neće usuditi ipak da Srbima dira u dete. Međutim, ovi prethodni slučajevi govore da nešto nije u redu, da se u Srbiji nešto dešava i da ova vlast zapravo dozvoljava ovo što sam ja nazvala modernim jeničarstvom i mislim da nisam uopšte preterala. Iako su me možda kritikovali zbog toga, čućete zbog čega mislim da sam apsolutno u pravu. U narednih par minuta ću vam izložiti neke članove zakona zapravo koji su onako preko noći prošli kroz našu skupštinu kao i svi koji rade u korist naše štete, a koji zapravo omogućavaju vlasti da se ponaša ovako kao što se ponaša, a to je da ulazi u kuće ljudi, da im oduzima pod raznoraznim besmislenim razlozima decu i da tu decu ljudi više gotovo nikad i ne vide. Naravno, treba napraviti analogiju sa zemljama i u okruženju, a i sa zemljama, odnosno sa inostranstvom, te je jedan od najbizarnijih slučajeva skoro bio u Engleskoj, gde je dete koje je inače oštećeno nakon vakcinacije, znate da se i tom temom bavim, koje je razvilo neku vrstu encefalopatije i bilo vezano za aparate za preživljavanje. Sudskom odlukom lišeni su roditelji roditeljskog prava i bolnica je odlučila da se dete eutanazira. Dakle, bolnica je ubila dete i zabranila je roditeljima da odlučuju o lečenju sopstvenog deteta. Ljudi su imali ideju da ga prebace u Italiju na lečenje. Dakle, ne, sud je odlučio u vidu jednog sudije homoseksualca, i to je značajno, ne pominjem slučajno, da se oduzmu prava roditeljima i da bolnica zapravo ubije dete, to dete je preminulo, skinuto sa aparata itd. Ovo, zaista ove horor priče se dešavaju u Americi i to duže vreme i uopšte je poznat taj pojam medicinskog kidnapovanja, da roditelji kada sa detetom nešto nije u redu završu u bolnici i ukoliko ne žele da prihvate tretman da dete bude oduzeto. Dakle, znači ne mogu roditelji odlučivati već bolnice i država. I to se sve na slučaj još od 2015. godine u Srbiji nakon ovog zakona o obaveznoj vakcinaciji koji se većini stanovništva učinio kao nebitan jer ljudi koji vakcinišu decu njih to nije doticalo. Međutim, mislim da će vrlo morati da se zamisle jer je vakcinacija samo početak. Dakle, sve druge medicinske mere koje se budu smatrale za neko opšte dobro, koliko god orvelijanski zvučao taj izraz, biće povod da se oduzimaju roditeljska prava i tako dalje, te je skoro u Italiji, gde sam bila na jednom protestu, jedna prijateljica koja tamo živi rekla da oni razmišljaju o uvođenju obavezne hemioterapije. Ja ne znam kako će to da izgleda, ali vjerojatno dođete kod lekara, daleko bilo imate tumor i oni vas šta, vezu, daju vam hemioterapiju. Ne znam kako će to da izvedu,
ali su vrlo vickasti ovi naši na vlasti. Inače, skoro mi isto prijateljica rekla da u Srbiji, recimo, ne možete da dobijete bolovanje ukoliko ste bolesni od raka, a ne primate hemioterapiju. Dakle, još jedan vid, da, jedna žena, ovaj, pouzdano znam, je o svojoj prijateljici govorila, jer se to računavate kao da se ne lečite i onda šta će vam bolovanje ako imate rak. Tako da je ta prisila zaista uzela maha i ovaj, moramo da ovaj, dobro otvorimo oči i razmislimo kuda to vodi, a vodi u jedan totalitarizam, u jedan fašizam u kome smo duboko veći. Kako oni to sprovode, znači u vezi ove otete dece, šta je zapravo problematično u tom našem sistemu, nazovi socijalne zaštite, ljudi koji su istraživali ove slučajeve, dakle počeo od Trkulje preko Mila Arlačković, shvatili su da je neverovatna količina moći skoncentrisana u vrhu Ministarstva za socijalna pitanja, koja vodi ovaj nesrećni Đorđević sada, i da ministar ima velike ingerencije. Dakle, on jedini ima pravo da ima uvid u jedinstveni registar dece koja trebaju da se usvoje. Dakle, Centri za socijalni rad vode evidenciju o deci koja su podobna za usvajanje, to su obično deca bez roditeljskog staranja ili deca čijih su roditelji lišeni roditeljskog prava, onda oni to šalju jedinstveni registar kojim zapravo rukovodi ministar, u ovom slučaju Đorđević. I vidjet ćemo zbog čega je to, mislim, bilo koja centralizacija podataka je jako upitna, a vidjet ćemo zbog čega je to značajno. Značajno je zbog trgovine našom decom sa inostranstvom, to ćete vidjeti u narodnom izlaganju. Inače, u periodu 2006. do 2018. 185 dece je usvojeno u inostranstvu. Dakle, srpska deca su zapravo prodato inostranstvo. Prema nekim podacima, prošle godine je samo, recimo, u Srbiji 900 dece oduzeto od roditelja po raznoraznim pitanjima. To vam je bukvalno ovaj, troje dece na dan ili tako nešto. Ovaj, tako da je to zaista jedan značajan problem o kome ne znamo ništa, tako jer do medije to ne dolazi. Kako je moguće da je ovo moguće? To je jedno pravo pitanje. Mi imamo porodični zakon koji nije skoro usvojen je pre nekih možda par godina, međutim vidimo da koliko god da su sve vlasti od 5. oktobra na ovamo okupatorske, ovi su zaista došli da zakucaju Excel u sanduk zvani Srbije. Dakle, sve što se nekad i donelo mimo našeg znanja, sada u svom najbrutalnijem obliku uzima maha i sprovodi se de facto jel, u našim životima. Ja bih pomenula neke članove ovog porodičnog zakona i prokomentarisala bi sa vama. Dakle, porodični zakon u članu 314 kaže da organ starateljstva, odnosno Centar za socijalni rad, utvrđuje da li su budući usvojitelji podobni da usvoje dete. Sad, pazite kako se to utvrđuje. Kaže, na osnovu izjava budućih usvojitelja, priloženih isprava kao i na drugi način. Dakle, ništa konkretno mi ovde ne vidimo. Da li se tu vrše neka psihološka ispitivanja, da li se to ljudi podrobno pregledaju i tako dalje. Dakle, ovo je neki opšti stav, šta znači na osnovi izjave. Dakle, znači da može da dođe jedan homoseksualac iz Švedske i da kaže ja baš volim decu, volio bih da usvojim dete i da to bude to, je li tako? Član 318 kaže da je organ starateljstva dužan da uputi dete usvojitelju radi uzajamnog prilagođavanja koje traje oko 6 meseci. Međutim, u slučaju kad je usvojitelj strani državljanin, ovo se ne dešava. Dakle, dete se bukvalno izručuje kao paket u tu neku stranu državu i naša država uopšte ne vodi računa šta se sa tom decom zbiva, zato što u stavu 2 kažu da je Centar za socijalni rad dužan da nadzire uspešnost uzajamnog prilagođavanja. Kako prilagođavanja nema sa stranim državljanima, to znači da se naša država uopšte ne informiše o deci koju pusti preko granice i da ta deca mogu na raznorazne načine biti zloupotrebljavana, kao što se i dogodilo, jel tako, ovaj, i sa ruskom decom, pa je, eto, Vladimir Putin odlučio, vrlo mudro, jel, da se ruska deca ne izvoze u inostranstvo. To je bio jedan od razloga, dakle, zlostavljanje, ubijanje, seksualno iskorišćavanje deci i tako dalje. Međutim, našu državu to baš briga, oni se time ne bave i po nekim izjavama ovog jednog čoveka koji je zapravo u ministarstvu 40 godina i preko koga se sve ovo dešava, kaže da do mesec dana država može da pita šta je sa detetom, posle toga mu se gubi svaki trag. A kako se detetu menja zapravo ime i uopšte podaci odakle i koje, čućete u narednim minutima. Ono što je značajno je ovaj član 322, dakle, porodičnog zakona, koji samo preporučuje usvojiteljima da detetu saopšte istinu o njegovom poreklu. Dakle, iako dete i svaki čovek po ustavu ima prava, jel, da zna čiji je, koji je, iz koje države potekao, ko su mi roditelji, po porodičnom zakonu se samo preporučuje. Dakle, tamo nekom švedskom paru ili kako god, preporučuje mu se
što jeste pravi danak u krvi. Dakle, naša deca se odvode, menja im se ime, u tu knjigu, zapravo matični list se upisuju usvojitelji kao roditelji i oni odrastaju kao neki Danci, Nemci, Amerikanci i tako dalje, ne znajući za svoje srpsko poreklo. Ono što je bitno isto je član 323, koji je onako baš strašan. Taj član imamo i kad su u pitanju vakcine, znamo da je njihov sastav i studije na osnovu kojih se odobravaju službena tajna, evo nam još jedne službene tajne. Kaže, u postupku zasnivanja usvojenja javnost je isključena. Dakle, mi ne možemo da znamo ništa o detetu koje otmu i od roditelja na razne načine i hoće da ga usvoje. Takođe, podaci iz evidencije i dokumentacije o usvojenju spadaju u službenu tajnu. Znači, mogu da pišu šta hoće, to niko ne može da proveri da li je realno ili ne. To je službena tajna. Dakle, sve što se tiče naše dece je službena tajna u ovoj državi. Član 326 reguliše ovo menjanje identiteta koje se dešava deci. Kaže, rođenje, rešenje o novom upisu rođenja usvojenika, nakon čega ima pravo u knjigu rođenih imaju samo usvojitelji i dete. Znači, roditelji ništa, roditelji su zaboravljeni. Kad vam otmu u dete i kad ga neko usvoji, vi nemate prava uvida ni u šta što se tiče tog deteta. A slušajte sad sledeće. Kaže, pre nego dete ima pravo uvida, verovatno u nekim godinama starijim, kaže, pre nego što dozvoli uvid detetu, matičar je dužan da uputi dete na psihosocijalno savjetovanje i organ starateljstva. Pa jeste vi što matičar sad indikuje, mislim, psihološko šta, savjetovanje. To je strašno. Dakle, i pre nego što treba da vidi ovaj koji šta je, oni ga šalju u centar za socijalno da se on obradi na neki način metodama ispiranja mozga kojima ih uče nevladine organizacije. Dakle, naši centri za socijalni rad i naše institucije državne su trenirane od strane nevladinih organizacija koje sponzoriše USAID, a koje znamo osobe kakve preferencije zapravo vode i drže te nevladine organizacije. Član 329 ovog porodičnog zakona kaže da postupak stavljanja, ovo je strašno, dakle ovo kad sam videla digla mi se sva kosa na glavi i zaista nije ni čudo što je na ovom našem protestu bilo oko 5000 ljudi, roditelji su izbezumljeni u Srbiji, dakle ko ima malo dete, više ne znam da li da je srećan što je izrađao decu ili nije. Slušajte što kaže član 329. Postupak stavljanja pod starateljstvo, to je ono uzmem ti dete iz stana i dam ga nekom drugom, čini organ starateljstva centar na inicijativu, pazite sada, zdravstvene, obrazovne ustanove, ustanove socijalne zaštite, pravosudnih i drugih državnih organa, udruženja i građana. Pobogu, dakle, građanin, kogod, najluđi, najpokvareniji, ima pravo da kaže da, znači komšija kome ste stali na parking mesto, e, ova je bila juče dete i ta dojava je dovoljna da centar za socijalni rad sa punim pravom uđe u vašu kuću i da procenjuje verovatno odokativnom metodom da li je to realno ili nije. Mislim, to je skandalozno i to je strašno. Pa udruženje i građani imaju pravo nekom da uzimaju deci. Strašno. Znači, kogod vas mrzi može da se pozove, jel? Da pozove centar za socijalni rad i da vam napravi pakao života. To omogućava zakon nesrećne Republike Srbije. Naravno, član 331, u postupku stavljena pod starateljstvo, javnost je isključena. Podaci iz evidencije i dokumentacije o ovom stavljanju na starateljstvo su službena tajna. Vrlo transparentno. I onda kažu nekom ko zapravo govori o ovoj trgovini i otimanju dece da je teoretičar zavere, zaista smešan. Član 332 je isto tako opasan i na ime njega se najčešće ovi otimači dece, jel, i izvolunćari današnji pozivaju, to je hitnost postupka. Pa on kaže, privremeni zaključak o obezbeđenju smeštaja štićenika, organ starateljstva je dužan da donese u roku od 24 sata od trenutka kada je obavešten o postojanju potrebe za starateljstvom. Dakle, bilo koja je doktorka iz doma zdravlja, bilo koji građanin, čuj, mislim, koji te ne voli, bilo koje udruženje može da javi, da smatra da vi nešto radite sa svojim detetom, 24 sata hitnost postupka, oni vama kucaju na vrata i zvone na vrata. Skandalozno, strašno. Član 111. Ajde sad da vidimo za koga se otvaraju vrata naših domova i kome će davati našu decu. Govori o bračnom statusu usvojitelja i to naravno mogu biti i bračni i vanbračni partneri, šta god to bilo. Znači, vanbračnog partnera možete na dnevnom nivou da menjete, ali tako sad. Koga usvoji, a ko će da ga vaspitava, to je pitanje. Vanbračni partner može biti muški i ženski, dakle, tako, može biti i već kako god, nije precizirano, dakle, vanbračni i bračni partneri, ali izuzetno, ministar može dozvoliti usvojenje i licu koje živi samo.
ako za to postoje naročito opravdani razlozi, a koji mogu biti naročito opravdani razlozi da dete ne živi u porodici. Dakle, opet taj famozni ministar koji ima jedini uvid u taj jedinstveni registar, može dozvoliti usvojenje i licu, na primjer, iz Norveške, Švedske, kako god, koje živi samo. Na šta vam to liči? Dakle, ko će zapravo usvajati decu? To svi neka dobro razmislimo. E sad, stižemo do tog člana 103 koji govori o državljanstvu usvojitelja. Dete može da se da stranim državljanima, kaže, u slučaju da godinu dana nakon što je ušlo u ovaj jedinstveni registar, niko nema u Srbiji da ga usvoji, dakle nema usvojitelja u Srbiji. Međutim, gle čuda, kaže, izuzetno ministar opet može dozvoliti usvojenje stranom državljaninu i pre godine dana. Dakle, prvo vam dete otmu po najavi anonimnoj, onda ga daju onda ga stave pod starateljstvo, ubace ga u jedinstveni ovaj registar i bilo ko iz inostranstva može doći samo jedan dan u Srbiju, to ćete posle čuti, sesti u neki hotel i naručiti dete vaše. Dakle, to može sve ministar da radi, koji ima dozvolu da sve ovo radi. Dakle, tu čak i centri za socijalni rad, oni su samo izvršioci puke, oni su tu da maznu dete iz kuće, po bilo kom razlogu, a kasnije sve završava ministar, to vidimo. Ovo oduzimanje ovih vrsta, dakle kad čujemo da je nekom oduzeto dete, obično kao normalni ljudi pomislimo da je taj ko zna šta radi o svom detetu, da možda tu nešto ima, možda je ovo radi, znači to nije istina, prosto oni na najbizarnije načine mogu oduzimati decu i o tome govori prilog ovih trkulja koje sam pomenula i njihove devojčice Marije, gde u izveštaju kada je dete oteto iz kuće je pisalo da je tiganje neki bio prljav, da su bile stvari na podu, a ljudi su se doseljavali u taj novi stan. Tako da, svi možemo zaista biti meta. I tome pogoduju zakon isto porodični sa ovim orvelijanskim nekim sadržajem, kaže, recimo član 62, dete ima pravo na obezbeđenje najboljih mogućih životnih i zdravstvenih uslova za pravilan i potpun razvoj. A ko određuje koji su najbolji životni i zdravstveni uslovi? Dakle, da li je najbolji mogući zdravstveni uslov da bude vakcinisano? Opet se vraćamo na tu priču kroz koje smo i ušli uopšte u ovu problematiku. Dakle, oduzimanje prava roditelja, prvenstveno po pitanju vakcinacija, sada i svih drugih. Dakle, država odlučuje opet šta je najbolje za dete. Najbolje je da bude vakcinisano, najbolje je da ide u školu koji će učiti seksualno vaspitanje. Kad god želite svoje dete zbog svojih nekih uverenja da izvučete iz sistema, vi ćete biti optuženi da dete nema najbolje moguće životne zdravlje. Dakle, tu ima mesta za bezbroj mahinacije. Dakle, ovo je jedno otvoreno polje da, mislim, za bilo šta vas optuže, da nije u interesu deteta. Problematični članovi su član 79 i 80 ovog porodičnog zakona koji uvode ovaj centar za socijalni rad u naš život i kažu da oni imaju pravo na preventivni nadzor. Dakle, imaju pravo da oni zapravo kontrolišu roditelje. Dakle, imamo instancu koja kontroliše roditelje, vi niste gazda u vašoj kući, nego ima neko ko vas kontroliše, to su obično neke žene, jel tako, raznoraznih shvatanja. Tu je Vladislav Đorđević, tu je negde feminizacija naših institucija. Tim ekstremnim feminizmom je dovelo do toga da mi imamo u institucijama najčešće, zaista nažalost, žene koje su ili neudate ili razvedene, često bez dece, čak i u mojoj struci, ja sam psihijatar po profesiji, koja upravo odlučuje o ovakvim slučajima. Neko ko nema decu, koja možda, ne znam nija koje orijentacije, odlučuje o tome da li će se nekom oduzeti dete. Zato su sva ta otimanja dece toliko kvarna, bizarna, bezosećajna. Dakle, kada vam ljudi pričaju kako se to dogodilo, vi vidite da su to bukvalno monstrumi uradili, da to normalan čovjek ne može zapravo da podnese. I mislim da se regrutuju specifične strukture zaista za ovaj posao. To normalan čovjek ipak ne može. Ne bi mogao ni za jednu platu da radi, ali dobro, to je neko moje subjektno mišljenje. 80 član, šta kaže? Šta je taj korektivni, znači preventivni nadzor, a onda kad vide da nešto niste dobri, onda ide korektivni nadzor. Kaže, korektivni nadzor nad vršenjem roditeljskog prava obavlja organ starateljstva kada donosi odluke kojima ispravlja roditelje u vršenju roditeljskog prava. Strašno. Kakav Orwell. Dakle, vi nešto ne radite kako treba, to je procenila neka teta u centru i ona ispravlja vaše odluke, a ako ne želite da ih ispravite, onda će vam oteti dete i tako dalje. Član 81 sad opisuje šta je sve to loše što roditelji rade, između toga je tu navodno fizičko, seksualno, emocionalno zlostavljanje koje zaista kada se događa strašno i mislim
bezdušno i satansko, ja ne znam kako to da nazovem, međutim to se, hvala Bogu, dešava jako retko, dakle većina ljudi je zdrava, normalna i voli svoju decu, ali kad gledate medije u Srbiji, primetit ćete da je svaki dan ujak silovao sestričinu, majka je bacila bebu sa sprata i intenzivno u zadnje vreme kreće ta kampanja koja bi trebala zapravo da omili ove zakone širokoj javnosti. Onda kad čuju da je Peri ili Miki oduzeto dete, onda će sve reći pa da, tu mora da je bilo zlostavljanja, silovanja, batine i tako dalje. Dakle, vrši se jedna propaganda apsolutno protiv roditelja. Dakle, jedan rat psihološki, to na nivou genocidalnosti. Dakle, da ne pominjamo da su naš protest roditelj za dete MUP zabranio. Dakle, svi protesti na ovom svetu i u tom danu i okolo tih termina su bili dozvoljeni sem našeg. To govori o jednoj strašnoj nameri ove države da se obračuna zapravo sa potomstvom sopstvenim. To je strašno. I sad kad smo kod ovog fizičkog zlostavljanja, to je sad svaka ćuška. Dakle, ide građanski zakonik, do kraja godina treba da se donese, koji je zaista zastrašujući. I tu se fizičko nasilje, dakle maltretiranje nekog izjednačava sa ćuškom vaspitnom. Dakle, vi svoje dete ne možete da zadržite kad histeriše u radnji, kada pretrčava ulicu, kada, znači to sve može da bude proglašeno za zlostavljanje i ne dao Bog da neko ima neku modricu zbog bilo čega, to sve može biti zapravo razlog za uključivanje ovog nadzora i zapravo za otimanje deci. I to se dešava, dakle, naročito pravoslavnim ljudima u Norveškoj i u tim skandinavskim zemljama zaista se oduzima dete za jednu modricu, za... Mislim, najbizarnije što sam čula je da je majka promenila bebi formu i pedijatar je tužio. Pazite, to je vrhunac ludila. Pa kod nas u Rakovici jednoj ženi su uzeli ćerkicu, baš sam podelila objave. Zbog toga jeste, ona kaže da je varijačom, ali kaže nije imala tragova, nešto je stvarno preteralo, pa moji su bili katastrofa. A kaže ima modrica, u Gregoti ne vozi biciklu. I vidi se po detetu da je negovano i po njoj se vidi, mislim. Praži. I već 8 meseci... Da, pa to je jedno kad ode... Podelila sam baš na mom zemlji. Moramo nešto drugo radimo sem tog deljenja. Džaba delimo i šuđevamo se to sutra kad vam pozvoni neko dobro gledajte kroz špijunku koja je zaista, ako su neke tečke, zazidajte vrata. Da. Druga stvar, pazite i ovo, mislim, ludilo, dostiže vrhunac, kaže, ako neko izrabljuje dete, i sada skoro se čovjek jedan javio na Facebooku, ne znam da ste pročitali, koji živi u seoskom domaćinstvu, i dete je donosilo jaja od koke, jel? I neki ga je opet ljuti komšija tužio, bio mu je centar socijalni rad da ga pita zašto dete donosi jaja od kokoške, dakle seoske, dakle to je, mislim, ne, strašno. I, naravno, famozna, tamo zadnji stav, ako na drugi način zloupotrebljava prava, dakle, koji je to drugi način, to je vrlo sklono, jel, subjektivnoj interpretaciji, taj način može biti koji god hoćete, jel tako, samo ako vas namerače, ako vas zapravo targete. Da, e sad, ko zapravo obučava te naše centre za socijalni rad i ko su ti ljubitelji srpske dece iz inostranstva? Srećom, u Srbiji još uvek ima časnih novinara, vrlo retko i naravno ne mainstream. Istraživački novinar Duško Velkovski se pozabavio ovom temom i takođe Milan Malenović iz Tabloida i eto, pronašli su ko to usvaja srpsku decu, to su organizacije privatne, dakle agencije, to nije država Norveška, iako i državi Norveškoj ne trebamo da izvozimo decu, jel tako? Pošto u Srbiji 400.000 parova ne može da ima decu, što je veliki problem, jel, zdravstveni, o kome niko ne priča, možemo da ulazimo u razloge zašto je, to je vjerojatno pretpostavljate na šta ciljam, ali eto, dakle nije ni država Norveška, ni država Švedska, već privatna agencija, dakle trgovci decom. Pa se jedan od njih zove Lifeline Child.org iz Alabame, od 2015. godine ordinira po Srbiji i na svom sajtu piše da proces usvojenja dece, tu je i Srbija i Makedonija i sve države ove jugoistočne Evrope, jedna godina traje proces usvojenja i jedna poseta je dovoljna Srbiji. Pa se pitam, da biste usvojili dete, dakle dođite i uzmete ga, to je ta jedna poseta, pa se pitam, dakle kako je moguće proceniti nekog kog jednom vidite u životu, koji je došao iz neke daleke Amerike ili već gde, kako je on podoban. A naše ljude koji žele da usvajaju decu satiru godinama, na raznoraznim testovima, dakle da im se smuči više usvajanje i sve živo. Tu postoji tabela, koliko košta to. Dakle, od te ljubavi prema deci saznali smo da 33.000 evra košta, recimo, jedan komad deteta iz Srbije, to oni otvoreno na svom sajtu pišu i, mislim, što ne bi pisali, šta im možemo, razumete? Koliko je ta hobotnica zla zapravo u sve naše institucije, koliko su ove marionete od političara
se svi bave jednim organizovanim kriminalom, ja ne znam kako to koji je naravno u Srbiji, sve to 50 godina nazad, šta je sa kradenim bebama. Dakle, mi imamo državne projekte i to jeste naslov predavanja, namerno sam insistirala na tome. Dakle, državni projekti oduzimanja dece i krađe dece. Druga se zove, na primjer, Adoption Centrum iz Švedske i ona je, rado viđen gost, recimo, Centra za socijalni rad Zvezdara i raznih centara za socijalni rad. Vi, to se uopšte i ne krije. Vi odete na sajt Centra za socijalni rad i vidite da su ove neke tete iz ovih organizacija bile i da su pregovarale nešto s ovim našim radnicama. E sad, šta su one pregovarale? Ovaj naš prijatelj, dakle istraživački novinar, je otkrio da je upravo, recimo, radnica Centra za socijalni rad Zvezdara, Smilja Igić, koja je oduzela trkuljama dete, na platnom spisku Varne Verneta, ovog sistema za otimanje dece u Holandiji, dakle opet privatne agencije otimača dece, dakle ona, što sam pogrešila? Švedska. Dakle, ona je na njihovom platnom spisku, oni je vode kao svog saradnika i, dakle, ona žena radi za njih, a ovamo markira i otima srpsku decu. I takođe jedna izraelska agencija koja je razgovarala i sa vladom Srbije, koja takođe ovaj, je, koliko sam pročitala u novinama, ima 700 i nešto lica koje traže usvojenje. Dakle, ne parova, lica. To je isto nešto što treba da pobudi sumnju zašto su baš ovako zimuli da u Srbiji ovaj, pazare decu. Da, ta izraelska je pod istragom bila zbog trgovine organima. Fin. Da, ovaj najviše. Da, dakle i ove druge koje sam navela isto su pod istragama, čak i švedske i švedska neka, sad nije policija, ali neki organ koji se bavi ispitivanjem tih njihovih tragi-franki trgovinama, decom je bila u Srbiji, međutim to u medijima ne možete čuti. Dakle, nekog koga bukvalno juri ispituje sopstvena policija iz te zemlje date, ovde se predstavlja kao neki ljubitelj dece i kao usvojilac. E sad, ono što je krajnje zabrinjavajuće jesu razlozi, dakle, zbog kojih oni mogu da nam oduzimaju decu. Pomenula sam ovo fizičko, nazovi zlostavljanje, jel, što može biti bilo šta. Glavna stvar, kako je sve krenulo, siromaštvo. Dakle, država se osiromaši, nemate posla i dođu vam i pokupaju decu. Meni je profesorka Mila Alvačković rekla, to je bilo fascinantno, zaista, da je 15.000 pisama dobila roditelje koji su na ovaj način, to je bukvalno nevjerojatno u Srbiji, koji su na ovaj način izgubili decu. Dakle, dođu u neko selo, kažu ti si siromašan, tako je bilo sa ovom ženom i sa ovom bebom od 20 dana, duva od prozora, ne dihtuje dobro i vode. Dakle, oni markiraju zapravo ljude lošeg socijalnog statusa koji nemaju ni snage ni novca da se bore sa sistemom, ni za advokatom, ni za šta, i tu mučenu decu siromašno otimaju. Dakle, siromaštvo, zatim ovo nazove fizičko zlostavljanje, naravno vakcinacija. Kada je to 2015. donošeno, ovaj, govorili su mi da sam luda, što ovaj, govorim da će to biti jedan razlog za oduzimanje dece, sada vidimo Šarčevića kako vileni po novinama i otvoreno, bez ikakve sankcije. Čovek preti da će se oduzimati nevakcinisana deca. Dakle, oni nas još uvek kao kuvanu žabu posmatraju i kada vi pitate otvoreno bilo kog pravnika, ja sam pre par meseci na nekoj tribini pitala neke dve gospođe koje su se zapravo zalagale za obaveznu vakcinaciju, da li će biti oduzimanje dece, ma ne šta vam je, ma tam vam posla, pa nije to dovoljno da se dete oduzme i tako dalje. Ja njima ništa ne verujem. Na kraju krajeva imamo najave Šarčevića i to nije slučajno. Dakle, nije on, zato što je pametan to rekao, nego zato što mu je rečeno iz vrha vlasti. E sada, pogledajmo ko zapravo žari i pali srpskim zdravstvom. Opet dolazimo do zapadnih finansijera. Američka privredna komora je reformator srpskog zdravstva, sponzori, inicijatori zakona o obaveznoj vakcinaciji, tako da, dakle, oni potpomažu reformaciju, šta god su oni reformisali, znamo kako je prošlo. I naravno, četvrta stvar, ušli su u zdravstveni sistem, dakle, vi više ne možete da uđete u bolnicu bez pitanja o vakcinaciji, onda će vas juriti kao bog đavola, mislim, ljudi zaista velike muke imaju, dakle, jednom li završite u bolnici ili negde, odnosno vaše dete, mislim, ulazite im u sistem i onda kreće progon najstrašniji. Samo molite Boga da ste zdravi, da po bolnicama ne završavate. Druga stvar je naravno obrazovanje. Znači, oni vas obavezuju na tu zdravstvenu negu i na obrazovanje, a upravo tu kinje i gone. To je ta njihova ideja. Obrazovanje koje nas ubrzano menja. Dakle, mi smo prošle godine protestovali protiv ovog seksualnog vaspitanja. Protestujemo i dalje, ali tako i na ovom skupu je bilo reči o tome. Dakle, verovatno su svima poznati ti seksualni paketi koji su pisani od strane Incestrauma centra, od strane laureatkinja Labrisa, dakle lezbijske organizacije koje opet finansiraju USAID. Dobro, mi okreni, vraćamo se na te financijere iz inostranstva.
Dakle, sa svih strana su nas opkolili, ove njihove, nazovi, nevladine organizacije ulaze u naše zakone, one diktiraju ove zakone i naravno drže i ove centra socijalne rade i liste preko ovih, opet, agencija stranih, privatnih. Dakle, sve u svemu jedna paukova mreža koja je ispletena oko roditelja i na pravdi Boga i na svakolikoj pravdi i Božje i ljudskoj se sve ovo dešava. Nažalost, narod je ispran, nesvestan svojih prava. Dakle, ovi ljudi sa svim ovim, ja sam izvukala članove Ustava koje krše, ako je to više ikom bitno, a vidimo da se Ustav gazi svakodnevno, da je to u ovoj zemlji, mislim, jedno mrtvo slovo na papiru. Član 25 Ustava kaže nepovredivost fizičkog i psihičkog integriteta. Ne može vas niko vakcinisati na silu, niti vaše dete, bar tako Ustav kaže. Član 64 kaže da svako ima pravo na lično ime, upisom u matične knjige, pravo da zna svoje poreklo. To direktno krši ove strane agencije koje usvajaju decu, koje menjaju, kao što smo videli, lični identitet i koji ne moraju usvojitelji iz inostranstva da im kažu za poreklo. Dakle, za njihove pare u njihovo ime se krši ovaj član Ustava. Član 71. Svako ima pravo na obrazovanje. Da li ga imaju naša nevakcinisana deca? Progon iz obdaništa, dakle svima su nam deca kod kuće. Pitanje je šta će biti sa školstvom, kako se razgropadi ovaj Šarčević, to mi ne miriše na dobro, miriše mi da će u septembru opet da se aktivira neka epidemija. A to kako se ova aktivirala, reći ću kad budem imala dovoljno dokaza za to, dakle, ali postoje insinuacije i ono što svi znaju, a niko ne sme da kaže, što je zaista zastrašujuće. Član 22 Ustava, zabrana diskriminacije. Slavica Đukić-Dejanović, poznata po dobru ovom narodu, je skoro rekla da će treći i četvrto dete da se, ona postiče natalitet, ali ne da pare nevakcinisani deci. I onome ko ne ide u školu. Dakle, sateruju nas taj svoj sistem da bi mogli da nam rade šta hoće, ali tako, uslovljavaju nas novcem i svime živimo. Toliko o zabrani diskriminacije. Po članu 26 Ustava, svaki oblik trgovine ljudima je zabranjen. Dakle, zašto onda u agencijama koje usvajaju decu iz inostranstva stoji da dete košta 33.000 evra? Član 40, nepovredivo stana. Kako onda mogu neke bilo koja žena iz centra socijalni rad bez ikakvog sudskog naloga da vam ulaze sa policijom? Jel ta policija normalna, ja se pitan, zaista ovo. Znači, ovo je sve otišlo zaista do vraga, pazite vi to, niko živ se više ne osvrće na ovo i ne možete, pravna država ne postoji, sve je urušeno, šta da kažem. Član 42, zaštita podataka o ličnosti, a to je tek stavka za smejanje kad vama, vaše dete i njegov akcijalni status stoje u obdaništu na zidu, mislim, ili u domu zdravlja, nek se javi taj i taj, wanted, da mu stavimo žutu traku, toliko o zaštiti podataka o ličnosti, a i znamo da kad je neki politički protivnik u pitanju, na Pinku će se pojaviti njegov karton, na primjer, iz Laze Lazarevića i tako dalje. Baš kad je ova Slavica Đukić-Dejanović bila direktor. Eto, zaštita podataka o ličnosti. A da ne govorimo o tome da se to sad ja kad sam se poslednji put porađala pre par godina, neverovatno vas ispituju, recimo, u porodilištima, da li ste udati, IMBG, gde živite, dakle, mnogo podataka, zanimanje, stručnost, čim se osvestite, da, stižu neki socijalne radnice, ispituju vas, na kraju se ispostavilo da su ti podaci o našim porodiljima prodavani po belom cvetu opet nekim organizacijama, verovatno da bi se tipovala deca, ja zaista ne znam, mogu sad da spekulišem, ali Duško Velkovski je to podrobno ispituo i definitivno, de facto, oni jesu davali podatke. Tako da svi ovi registri koji su centralizovani, dakle, su vrlo problematični. Kome idu ti podaci? Kako je to zaštićeno? Kako je ovaj IZIS, novi sistem koji mi u zdravstvu imamo obaveza i ispunjavamo zaštićeno? Nikako, odmah ću vam reći nikako. Elektronska zdravstvena knjižica, nema šta nije elektronsko više, na sve nas primoravaju i to će sve stajati na jednom mestu i, mislim, zakon o transplantaciji, pobogu, svi smo donori, obavezni, ne znam da li ste čuli za to. Dakle, svi su dobrovoljni donori organa, ko ne zna za to i ne prijavi se da neće da bude donator, bit će proglašen moždano mrtvim, postoji, dakle, tehnički mogućnost na bilo koji način da vi koga god hoćete proglasite moždano mrtvim, može to farmakološki da se izazove. I sad verovati da ovo ovako vlast neće zloupotrebljavati to, onda je to sasvim solutno. Da ne pominjemo član 43, slobodu misli, savesti i veroispovesti, to je zaista smešno. Kaže, roditelji imaju pravo da svoji deci obezbede versko i moralno obrazovanje u skladu sa svojim uverenjima, ali imaju i obavezu da ih vode na seksualno vaspitanje,
da izbacuju mamu i tatu iz udžbenika, da čitaju bajke, da Roko ima dve mame ili dve tate ili već kako. Dakle, i ta flagrantno se krše, jel tako, i ta ustavom zajamčena prava naša. I naravno, član 46, sloboda mišljenja i izražavanja. Evo, ja očekujem, evo, i pozivam opet neku krivičnu prijavu da mi zalepe i za ove stvari, obzirom da smo tuženi, dakle, mi, 40 nas, majki i 2-3 gospodina koji smo svedočili o onome što se dešavalo našoj deci, koji smo svedočili da ovo što rade sa prisilnom vakcinacijom neustavno i protivno medicinskoj etici. Dakle, eto, tako ludilo od zemlje živimo. Tako da moramo da se uzmemo u pamet, da shvatimo i da pružimo otpor tome. Ja više ne znam na koji način, osim da kad dođu da komši uzmu dete, da stanemo, da ne damo. Ja, do tog nivoa su nas doveli. Dakle, mi nemamo pravne mogućnosti ništa da sprovedemo. Oni su sve ovo kroz ove zakone provukli i rade to punom parom, mediji su zatvoreni, o tome ne možemo da čujemo ništa. Neobavešteni ljudi koji samo čitaju medije i gledaju televiziju nas gledaju kao ludaki kad im o ovom pričamo. Dakle, ljudi neće ni da vas saslušaju. Nažalost, osvešćenih i onih koji znaju čemu se radi je malo, ali ajde da vidimo šta nas malo može da uradi. Evo, opet kažem, prošle subote nas je bilo negde oko 5000 na ulicama. Ja opet pozivam, ići ću ove subote isto na Litiju sa svojom porodicom da dođemo, da vidim da su se uplašili, da je Blic krenuo da nas naziva fašistima, hrenistima, ekstremnim nacionalistima. Evo, to je nešto šta loše, da jesam nacionalista, ne znam šta je tu problem. I to vam je još jedna vrsta, i sa tim ću završiti, psihološke manipulacije. Dakle, oni vas sa svih strana pritiskaju. Kad su bile vakcine u pitanju, narod nije mogao da čuje našu zabrinutost za kršenje zapravo roditeljskih prava i za borbu za slobodu izbora, nego su nas prozvali antivakcinašima. Kad kažete da niste za to da vaše dete uči o gej brakovima, onda ste homofobi. Iako nijednom homoseksualcu niste se poželjeli, niste uradili bilo šta na potrebe za time, ali onda ste homofob. Onda opet ove, kažem, profašističke, koje nam daju, kaže, nosili ste sliku generala mladi, da, jesmo, nosili smo i nosit ćemo, ne znaš šta je problem u tom. Pitala bi te žene da im sad navale horde, kao što će navaliti migranata, ko će da ih brani, kao što je taj Ratko Mladić branio naše žene, našu decu i našu čelju. Tako da je ta satanizacija medijska jedini vid, ali vrlo efikasan oružje koje imaju da narod drže u miru, da ovako ćutke prihvata ovu okupaciju i ovaj konclogor koji nam se sprema. Dakle, opet kažem, subota, ajmo svaki subote da šetamo, pa vlada će se uplašiti od nas u masne. Naravno, mirno šetnje, sigurno ovi, mi smo roditelji sa decom, da vam posla da tu treba do nečega da dođe, nadam se da neće biti ni provokatora, ni ove subote toga tipa, ali ja sigurno znam da se oni plaše nas, dakle, jer vidim da su pozatvarali prozore, pobežali iz svojih dvora patrijarhskih i tako dalje. Sad, da li da apelujem na crkvu, više ne znam da li to ima smisla, obzirom da se patrijarh izjasnio kako je u redu da se deca vakcinišu, iako vakcine znamo sadrže, odnosno gaje se na ćelijama, na linijama ćelijskim abortivnih fetusa, pa se ja pitam zaista da li mi kao pravoslavni hrišćani imamo ikakva svoja verska prava i prava na versko izuzeće. Ajde nek imamo bar prava kao manjine. Samo to da imamo pa bi nam svanulo. Eto tako, braći i sestre. To bi bilo to. E sad vas molim da prokomentarišemo zajedno. Ko želi da postavi neko pitanje, samo ono je koncizno da bude korektno. Ja imam predlog, da ne bude sve uprto u Jovanu, jer sva energija, mislim ipak ono da prihvati svu energiju sama, malo nije fera i teško je. A šta predlaže? Pa ne znam, možda malo da zamolimo Dragana Stanojevića, možda s njim još malo da se posavetujemo, možda on ima još neki predlog. Da. Na primjer on, eto, on nije prvi pravo na pamet. Ja bi molila za pomoć, da kažem, stvarno, ovo je neizdrživo fizički, ja kažem, upregnuti smo, ne sad da se žalim kao predsednik Vučića, niti jedem, niti spavam, ali u principu zaista treba... Ne, ali vlast kad vidi da je tu više ljudi, onda im je, ne znaju, kao što su oni nas raspržili, tako po nekim raznim grupicama. Tako, ovako mogu uvek jednom da obezglavim. Pa ne znamo šta pre da kritikujemo, ali kad je više ljudi, onda i njima je teško. Ajmo, svi. Samo da oni ne podmetnu nekog, da nam pomože. Pa dobro, valjda znamo i mi. Eto, ja sam predložila Dragana, njega pratim
dugo i moja firma je radila i u Ukrajini i u Rusiji i raspitivala sam se i radio je u radu. Moj utisak da se Dragan zaista ovaj vrlo čovjek zauzeo za ova pitanja i da evo vidite da je provukao i kod Marića u emisiji ako ga stalno sekao za sve roditeljski protest i jedva staviše taj snimak na YouTube. Dakle, nivo cenzure je zastrašujuće, da ne pričamo o komentarima, mislim, da ne daju da se komentariše po videima i tako dalje. Tako da Dragan je uz nas. On nije ništa privatizovao ovde i odnosio pare iz Srbije. On je donosio u Srbiju i davao je priliku našim. On je prvenstveno jedan zdrav Srbin i porodičan čovjek, što je za ovu borbu preduzetno jedan. On mi baš deluje. Ovo je, mogu ja sad da vešam? Gospodin je hteo sad. Ja sam samo hteo, ja sam Zoran Stranić, ja sam da pohvalim stvarno izvanredno vaše predavanje, šokirani smo i iako smo znali već nešto od toga, onda bar sad kaže nam kad su šetu, te i to, da se može se priključiti na radu i publiku, evo kad ide, odatko se kreće. Idemo, pratimo litije, tako, koje se održavaju svaki subot u 15 časova ispred vlade Srbije i eto, neka to bude naše sabranje. Pa jeste, ovde se mi ne borimo protiv krvi i mese, jel tako, ovi neprijatelji, to svi znamo, bar koji smo ovde, mnogo opasniji. Tako da u tom smislu mislim da zaista jedno stajanje iza krsta i da nam samo Bog može pomoći, da moramo da se okupimo oko neke svetinje, oni su previše silni, mnogo imaju novca, kontrola medija apsolutna, a mi smo ipak pojedinci na vetru. Tako da i ja ne bi u ovo sve ulazila, verite da nemam nade u Gospoda da će on uplesti svoje prste kao što upliće i hvala vam za to. Jel imate neki sajt na što gde možemo se prijaviti za eventualno dobijanje informacija i za podršku i to je ovo? Ja sam sa tehnologijom posvađena u principu, ali kako čujem napravili su mi stranu na Facebooku, pa ću tu eto obaveštavati, odnosno admini će obaveštavati o tome. Sve ona čula možda da 2020. godine je obavezna, bit će obavezna vakcinacija i starije populacije. Pa da. Pa još nešto da dodate. Da, ne piši to, pročitajte u pravilniku imunizaciji. Dakle, on je tako napisan da je otvoreno sve, bukvalno da sve mogu da nas izvakcinišu prisilno i zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti isto tako dvosmislen. Sve, ukoliko bude epidemija, ukoliko proglasi ovaj, ukoliko proglasi onaj, a znamo kako se epidemije proglašavaju, tako da ja očekujem zaista taj scenarijum, nema što ja da očekujem, nisam nešto ja preterano pametna, CDC to kaže, dakle njihova američka ta kuća koja promoviše vakcine i bavi se zaštitom od zaraznih bolesti, dakle oni već imaju predlog, za sada predlog, da sutra obavezu za vakcinaciju odraslog stanovništva. Jer vidite, u ovoj epidemiji se vidi da su odrasli ljudi oboljevali, odnosno oni koji su vakcinisani, što aj govori u prilog da vakcina ne funkcioniše i da pravi još više muke. Ali to je opet za neku stručnu debatu i tako dalje, ali apsolutno oni stežu sa tim ciljem da svi budemo vakcinisani i da to bude preduslov za bilo kako, pa vi već, mislim, ne možete u obdanište, ali tako ne možete, te sutra imate mamu i tato ako niste vakcinisani. Što kaže profesor Branislav Istivojević sada na jednom simpozijumu koji smo imali, vakcinalni apartheid. Dakle, ti da bi bio čovek, ti možeš da budeš vakcinisan, dakle nije dovoljno da se rodiš i da imaš neka prava, već moraš da budeš vakcinisan, o tome nam priča i Slavica Đukić-Dejanović i to nije uopšte tajna, to oni sami kažu. I u tom smislu je ovo problem svih nas, ne samo roditelja s decom, nažalost ljudi, da li će to na vreme vidjeti, da li neće, vidjet ćemo, ali da. I pravilnik imunizacije, izvinite, ja sam se razvezala, predviđa od 2020. da se prvenstveno zdravstveni radnici vakcinišu protiv nekih možda 10 bolesti kao deca. A onda će biti državna uprava, a onda će biti ova i ona i vojska, dakle ide se u tom smislu. Me interese, kao sa završenja, pošto je rekao dva pitanja, me interese samo ovaj, pošto ti je psijatar, tako, koji je to um da ide protiv svog naroda i hoće da ga eliminiš, koji je to nepokazujući narod? Koji je to um, da li je moguće da je takav jedan, da kažem, monstrum, grupa monstruma, jako da je rekao Jugosloveni, koji su, mislim, kupili Jugoslovena, da postavimo oni, da li nam rade o vladi? I da pri tome neko iz državnih službi koji se bavi bezbednošću ne reaguje da spasi, jedno predmet, neko spasi ovo malo srpsko narod. Znači, da li se razmišljala tu temu? A druga stvar, da li se možda napravila neki, ne znam, psihorobot, ne znam, profil, onih koji jednostavno vidi da se dešava ova situacija i ne interesuje.
Da li je to moguće? To je, ja meni to da je objašnjivo. I meni da kažem, joj, pa kako nisam hiljadu puta sam pomislila, muka me vatala i ovaj, načito za te naše službe, ja kažem, ima li se vi na u tim službama? Ne pa to... Pa ne, to nije pitanje za mene, to neko nekom iz službe, ja možda će odgovoriti i svime, evo ga izjavlja se. Ali da vam kažem, ja mislim da je nedostatak vere zaista uzrok svega. Ali pazite, kad vi ovaj smrdljivi život, mogu slobodno da kažem, fizički vidite kao vrhunsko dobro, vi ćete za tu bednu platu da prodate i mamu, i tatu, i dete, i otadžbinu, i ako ste autošovinista kao što ovi koji sve ove rade, jesu, to su sve građani sveta, to sve bre odnarođeno, i od naroda, i od crkve, i od Boga. To su građani sveta koji idu za svojim hedonizmom, jel, za svojim konzumerizmom i njih baš briga. Njima je dovoljno da njima bude dobro, da imaju tu neku, neki novac, da njihovu decu zbrinu, šta će biti s njih, to ne interesuje. Bez ikakve empatije su za svoj narod i tako dalje, pa čak i za tu svoju javnu decu, oni ne znaju zapravo da njima rade loše. Jel, mi trebamo da ostavimo ovu državu nekom, dakle ja trebam moji deci da ostavim i da gledam moje unuke kako ih šta oduzime, to sigurno neću gledati. Dakle, zato u tom smislu, mogu sam ja da ćutim, da sedim, da imam sigurnu platu, da me niko ne razvlači po blicu, po sudu, tako. Ali šta ja, ako se ja ne borim, ja ostavljam to na grbači mojih deci? Pa neću, pa da ću se ja preboriti da im ostavim šta mogu da raskrčim, pa onda šta im Bog da, tako. Ali ova nevera, jel, u večnost, to je najveći problem. Dakle, kad čovjek smatra da sve ovo što radi nije greh, da u jednom trenutku neće nekom odgovarati za svoje ćutanje kojim se izdao Bog, onda je njemu sve lako da pređe preko ovoga, da vam uđe u kuću, da vam uzme dete, da vam prisilno vakciniše dete, da vam preti, da vas tuži. Dakle, to je jedna obezboženost i jako ćemo to skupo platiti. Dakle, ja ono predviđam stradanja zaista ovom srpskom narodu, ne bi li se vratio na pravi put, jel tako, ne bi se setio čemu ovaj život služi i šta je to ljudski. Tako da, eto, nažalost, to je to. Matija Frosinija je tela. Da što ja pozivim gospođu Jovanu da se zahvalim na hrabrosti i na poštovanju, što daje svoje vreme od porodice, u stvari jednu širu porodicu, koja će biti porodica, vaše porodice, da kažem, budućnost, ja i sada, i da znate da će to sigurno daći svoje podove u svoje vreme. Važno je sejati, a podove i na podove potrebno vreme, potrebni su određeni uslovi, malo kiša, malo sunce, ali će oni nići. I ovaj, da ne malaksavate, da je mnogo više ljudi uz vas nego što se pojavljuje u završtima i bit će ih sve više. Moj predlog je da se održavaju malo češće predavanja u tom zaostavniku, da se okupljamo ne jednom mesečno, ne dva meseca, nego možda čak, ne znam, svakog četvrtka, da se zna neki četvrtak je dan kada svi učestvujemo u tome da se da jedan, da kažem, taj, kako bih rekla, blokada, sve u tome što se dešava protiv našeg naroda i naše dece. Ako se ne zaustavi sad ovaj prisilna vakcinacija dece, sledeće ovaj prisilno oduzimanje, u stvari uzmanje organa od iste te dece i ovaj ljudi. Tako da, ovdje se zaustavlja na ovom, da kažem, prvom tom nekom je ovo sledeće ide sigurno ovaj, doniranje nasilno doniranje organa, jer brat rođen je od premijerke Brnabić, ne znam da ste to brate pažnju, on je predsjednik udruženja za humanitarno davanje organa, tako da je on, oni su nasilno doveli do digitalizacije ovih zdravstvenih, da nas imaju, tako da nalagi. Oni imaju u registru bilo koja, ne znam, bolest, saobraćajna nesreća, bilo šta oni imaju u registru što se dešava, mogu da oduzimaju legalne organe, nema potrebe da šiptari kidnapuju od bilo gde po Kosovo, ne znam nijako je kuda po Srbiji. Sve se dešava na najvišem nivou taj biznis sa organima i oni su kao humanitarna fondacija za organe stavili cenovnike, možete naći svih organa koji mogu da se preko brata rođenog Brnabićke otkupe, da kažem, preko naših zdravstvenih ustanova. I još jednom da kažem da ne malasavate što crkva nije uz vas. Biće svi oni koji su u crkvi, koji su van institucije. Institucija je također okupirana koju je država. Država je jednostavno, da kažem, u okupaciji od raznih vidljivih, nevidljivih neprijatelja, raznih službi, tajnih službi, javnih službi, ali isto tako i crkva. Ali institucija crkvena nije vera i nije svetosavna. Tako da mi treba očekujemo podršku svetosavaca i van institucionalnih, da kažem,
jedna mala institucionalna religijska priča, verska priča, svetosavska, koja ne smemo nazivati u svojoj glavi. Crkva silazi u katakombe, sve više, ne u katakombe fizički, nego prosto u duhovne katakombe, odakle mi treba da delujemo. Tako da, podršku, kao što sam pričala na tom protestu u prošliku kad smo bili, nikad nećete dobiti ni patrijarha, ni jednog episkopa, nego čak što više možete dobiti čak i kaznene poene kad se pojavite u vašim lokalnim parohijama. Tako da morate biti spremni i na to da će biti pritisak i od strane države, ali i od strane crkve. Tako da, ljudi će, svi koji su svetosavci, priključivati se polako, ali crkva kao institucija sigurno neće. Jer mi, crkva je ustrojena hijerarhijski kao vojska. Ako patrijarh nije dao zeleno svetlo, episkop, niko se u crno neće pojaviti. Tako da, to ne treba da vas obeshrabri, jer svetosav je jedna mnogo šira duhovna, da kažem, to je sila u duhu i u veri, u naše, kažem, onom što smo mi, naš identitet, tako da ne očekujte nikakve institucije, ali vremenom će, ako Bog da, biti sve više ljudi tako koji su zvali. Hvala vam. Znači, moj poziv je za češće predavanje. Hvala. Hvala vam lepo na podršci i što ste prvo svesni, a drugo što otvoreno stajete, imate stav u odnosu na ove teme, to je ono što da kažem, zvanično crkvi fali, ja znam da tu nema lepo u smislu da neće biti zvaničnog stava. Mi znamo da su ovo sve vidovi jednog globalnog totalitarizma, znamo šta je humanizam i jasne su nam stvari. Tako da, hvala vam stvarno.